Marco Dolas. Idemo. Ne znam, sad ću imati performans. Marko, izvoli. Dobro jutro, još jednom Koršita, dobro jutro Milomire. Evo, nalazimo se u jednoj neverovatnoj radionici kod gospodina Saše Nikića, skulptora, stolara, umetnika, художника, što bi rekli Rusi. I bolje on sam da se predstavi i da nam kaže šta sve radi, čime se bavi i koga sve od ovih divnih skulptura je napravio. Dobro jutro. Dobro jutro svima vašim gledaocima Happy televizije, Milomiru Mariću, njenoj prelepoj voditeljki. Pa šta da kažem, tu sam stolar, slikar, malo šašav, pravim, crtam sve što ruka nacrta. Saša, šta ste vi sve napravili? Ovdje smo vidjeli, naravno, u startu ovog gospodina, ovako, James Bonda, tako je. Koga ste vi sve napravili, ali znamo da je Milomir jedna od inspiracija. Pa napravio sam dosta ljudi, političara, sve u svemu. Marić mi je najlepši, Nada Macura i ostalo, znači pravim, crtam sve što mogu. Evo vidimo, tu su i gospodin Dačić, tu je i, evo vidimo gospodina Dačića, vidimo gospodin i šlank Dačić. Gospodina James Bonda, vidimo i, evo to nam je James Bond, naravno malo ga nagni ka nama, malo spusti Vlado kameru, sad da vidimo, piše ćirilica, eto. Sve vidimo. Dakle, malo niže su gospodin Putin. Koga sve vidimo? Vidimo gospodina Putina, gospodina Vojislava Šešelja, ne. Nadu Macuru. Da vidimo Nadu Macuru. Mislim da je Nada lek protiv korone, slojevito sa puno tečnosti, pomaže, ne odmaže. I otkud inspiracija da se naprave baš ovi ljudi? Znamo da ste veliki fan i Happy televizije i jutarnjeg programa i ćirilice. Tako je, da. Pa inspirisan sam bio prvo sa pratim ćirilicu, gledam sve ljude koji dolaze kod Milomira i pored svojih crtanja rešio sam malo da se pozabavim i politički. Da, ovo su dakle političke skulpture. Jest, od čega su napravljene i ovo je sve vaš ručni rad, odnosno vi ste oslikali. Jeste, sve moj ručni rad. Ja prvo nacrtam na drvetu i sečem, senčim, farbam, šmirglam, sve. Znači, sve je prirodnim, sve je prirodno. Naravno, to je na čemu se radi, da li je to drvo ili... Drvo, medijapan 12 mm. I to je najbolje za obradu. Najbolje za obradu, najbolje za crtanje, senčenje i za sve ostalo. Gdje vam sve naručuju vaše skulpture? Znamo da je to po Balkanu, da je naš region pre svega, da svi naručuju. Jeste. Najviše ide u našem regionu, komšije, Hrvati, Bosna, ali i u ceo svet. Ceo svet sam poslao svuda, na svakom kontinentu imam svoj rad. I vi faktički možete da napravite da neko naruči. Mogu ja sada da naručim, ne znam, mog pradedu. Apsolutno. I donesem sliku i vi to napravite. I dobijete pradedu. I jeste. Eto, čekaj, da okrenemo stranu. Da, odlično. Dakle, da pogledamo još jednom, tu su razni, znači, strip junaci. Tu je Alan Ford, Superhik, dakle... Šta sve imamo? Sve, Zagora, Teksa, sve i stripovi koji smo obeležili moju mladost, tako da kažem. 69. godište sam. Ali Milomir je prvi koji je
meni ovako... Marko, da li se čujemo? Najupečatljiviji. Najupečatljiviji. To je Marko... to. Imaćemo, dakle, i bit će i neki pokloni. Sada nećemo pričati o tome, ali očekujte neočekivano Katarina i Milomire. Da li nas čuješ? Čujem vas. Slušajte, naš dopisnik iz Italije kažu da u ovom trenutku, zbog ovih vanrednih okolnosti, mnogi rade od kuće. Dakle, nama su neophodan ovdje jedan Marić i jedna Katarina. Mi ćemo od kuće da se javljamo i imat ćete utisak kao da mi vodimo live jutarnji program. Da li je to moguće? Pa, kako ne? Kako ne? Ali, to je moguće. Sve je moguće. Sve moguće. Sve. Možemo mi to da napravimo? Sve je moguće. Možemo da napravimo. Eto, i vi... Onda smo se dogovorili. Isto možete od kuće da ostanete i da vodite. Možemo i vodimo od kuće program i to radimo na prevenciji. I zamolim gospodina samo da budem jako lep. Hvala, šalimo se malo. Marić je odličan, evo videli smo. Svaka čast, to bi bilo to za ovo uključenje. Hvala Marko, vrlo si nas iznenadio, nismo ovako nešto očekivali.